Hoću da izrazim veliko zadovoljstvo i podršku naših građana koji su nam dali da u rekordnom roku za jedan dan skupimo preko 1950 potpisa i predamo prvi listu koji će se zvati Aleksandar Vučić za našu decu. Želim da čestitam i svim odborničkim kandidatima. Nadam se da ćemo imati uspeha, odnosno očekujemo ubedljivu pobedu 26. aprila i od praktično sutra kreće naša kampanja.